cela mala plana u Prokuplju. 15. septembra, gostujući na radio televiziji Srbije, video sam prilog iz ovog sela da je Danijela organizovala građane upravo zato što ovde nije bio bezbedan prelaz i bila je potpuno u pravu. I zato smo odlučili da kao ministarstvo finansiramo postavljanje i ovih trepućih semafora i ležećih policajaca i usporivača brzine i obaveštavanje vozača kojom brzinom voze. I sada smo ovu zonu škole učinili bezbednom. Sledeće godine ćemo da im uradimo trotoare jer nije normalno da deca idu po ulici, ne samo deca nego svi koji žive u ovom selu. Ja želim da se zahvalim Danijeli jer zaista ovo je način kako građani mogu da pokrenu neku inicijativu, kako mediji mogu u tome da učestvuju, a kako država može da reaguje. I kako svi zajedno možemo da uradimo nešto da život ljudi bude bolji i bezbedniji. I tako se radi za Srbiju i tako zajedno možemo uvek sve.